devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i dalje muku mučim sa osvetljenjem jer je tmurno, ali nadam se da će ispasti kako treba. Uglavnom, za danas sam pripremila video o mojim omiljenim highlighterima. Izdvojila sam highlightere koji se mogu pojedinačno kupovati, dakle oni koji dolaze u nekim setovima, to sam skroz zanemarila. Ima ih 6, 5 je u kamenu, 1 je kremast. Tako da proći ću kroz sve njih i da vam pokažem i neke moje utiske da vam kažem o njima. Počet ću od Essence-a recimo. Prvi je ovaj Essence Cinderella, to je bila Disney kolekcija limitirana, nijansa je 01 The Gloss Slipper. Sad, on je, ako znate kako izgleda ovaj highlighter, on inače ima one ružice, ali meni je pao i razbio se, tako sam morala da ga represujem. Ostavit ću ispod mog videa link ka Vininom videu kako represovati proizvode ako vas to zanima. Tako da od tad mi deluje da je malo više roz, ali kada se stavi je isti, izgleda ovako. Stvarno jako lep highlighter, on je malo onako hladan i rozikast i ima više te sive u sebi. Evo ga ovdje, nadam se da vidite. Jako je lep, onako nežan. Pigmentacija mu je ok, nije onako prejak i sa njim se jako lepo može raditi. Tako da meni se mnogo sviđa i ovo Essence providno pakovanje. Jako volim, tako da baš sam zadovoljna s njim. Jedino mi je žao što više nemam one ružice po njemu. Sljedeći highlighter isto iz Essence, u pitanju je So Glow. To je kremasti highlighter, nijansa je 10. On izgleda ovako. To je jedini kremasti highlighter koji imam i zaista sam oduševljena sa njim. Izgleda ovako i super je zato što ga možete stavljati preko proizvoda u prahu, neće se onako praviti grudvice, stvarno baš je lako raditi sa njim i moj vam je savjet da ga nanosite prstima. Ipak kremasti proizvodi najlakše je koristiti ga tako. Sljedeći, ovo uopšte nije highlighter, ali ga ja tako koristim, u pitanju je Maybelline Colorama Blush, nijansa je 401. Ja ovo koristim leti kao highlighter, to je nešto između zlatne, sive, brown, tako nečega, predivan je. Kao rumenilo mi nekako ima previše šljokice, iskreno za moj ukus, zato ga koristim kao highlighter leti, evo ga ovdje. Aureolni highlighter. Ako ste gledali moj New In video, vidjeli ste da sam dobila dva highlightera. Tako da sad sam uzela i onaj prvi koji imam, pa poređat ću po nijansama, odnosno brojevima. Prvi je 218 Nude Shimmer. On je najtamniji, najviše vuče na naranđasto i izgleda ovako. Njega najduže i imam. On mi je odličan u proleće, nekako mi je baš prolećna boja highlightera, ili ovako naranđast i možda sad deluje onako malo stravično, ali zaista nije. Kad se lepo izgleda na licu, onako je, nekako vas osveži, delujete jednostavno sveže i baš lepo onako da neki lep sjaj vašem licu, stvarno delujete mnogo lepše. Samo morate da vodite računa sa kojim rumenilom, odnosno bronzerom ćete ga kombinovati. Ove aureolni highlighteri mnogo bolju pigmentaciju imaju kada se nanose prstima i morate da birate četkicu koju ćete koristiti. Stvarno morate da imate četkicu sa nekim nežnim dlačicama da bi moglo lepo da se nanosi i se ne bi previše trusio. Sljedeći 219 Golden Spice, on je isto malo naranđast, ali ima mnogo više zlatne u sebi i dosta je svetliji od ovoga. U principu su slične nijanse ova dva. I ovaj Golden Spice mi je malo lepši i čini mi se da je on malo kremastiji, ako mogu tako da kažem, da se manje trusi od ovog 218. Baš onako lepa nijansa i mislim da je on odličan, onako ima malo nešto rozikastog u sebi, onako je malo topliji i jako volim takve highlightere. A ovaj treći je 212 Moonlight, njega inače možete naći, ako nađete ovaj highlighter sa skroz crnim poklopcem, njemu piše highlighter, to je isto, to je iste nijanse, isti broj, isti proizvod, samo drugačiji ovaj poklopac. Ovaj nekako ima najlošije pakovanje u smislu da su ova dva mnogo čvršća. Ovaj 218 prvi koji sam uzela, njemu ništa nije falilo.
Ovaj 219, njemu je bio odlepljen pan, znači nov kupljen, zapakovan sve, a ovaj Moonlight mislim da je njemu bio odlepljen pan zato što meni on odjednom ispao kuće, ovako je ravno pao i samo je izleteo i polomio se i jedva sam ga spasila, morala sam da ga represujem, bukvalno taj dan sam kupila proizvod i došla kući, tako da malo im je pakovanje lošije, to moram da vam kažem, jednostavno morate voditi računa. Ovaj highlighter je onako beličast, najsvetliji od ova tri i meni se nekako iskreno najviše sviđa, on malo ima na onako sivo, ljubičasto neki odsjaj. Tako nešto, ne znam, ima i dosta te žute, prelep mi je, zaista ovaj mi se najviše sviđa, jer je tako najsvetliji, mislim da najlakše može da se radi sa njim. Evo ga ovde. Stvarno je jako, jako lepa nijansa i svaka čast Auri za ovakvu boju highlightera, stvarno je predivna. On je onako malo na toplijoj strani i stvarno jako lepo onako kada pocrnite i sa nekim dobrim bronzerom fenomenalno izgleda. Sam vam pokazala, dakle, svi su iz drogerija, što se tiče cijena, nemam pojma, ajde da probam da se setim. Ovaj Essence je bio limitiran i on je možda bio oko 400-500 dinara, kao obično što budu limitirani. Ovaj So Glow je, ja mislim, 300-400 otprilike. Ovaj Maybelline, ovaj Maybelline Colorama sam uhvatila na nekoj akciji, on je bio oko 200 dinara. A Aurini highlighteri su negde oko 440. Tako nešto ima i cijena. Dakle, svi ovi highlighteri su ispod 500 dinara i stvarno ja sam zadovoljna sa njima. Htjela sam da vam ih pokažem. Dakle, imate različite teksture, različite nijanse u zavisnosti šta tražite i šta vam se dopada. Ja volim da imam tako različite nijanse highlightera, nekako mi se dopada u zavisnosti od ostatka šminke da uklapam i to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako vi koristite neki od ovih proizvoda obavezno mi recite, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!